Pa znate kako, mi smo dobili tu informaciju i postoji inicijativa, dakle, za ukidanje pokreta Levijatan, s tim što ljudi koji su pokretači te inicijative nemaju niti dovoljno uticaja, ni dokaza, ni moći, ni bilo što drugo da ugase organizaciju kao što je Levijatan. To isto po meni jedan marketinški trik, jedan vid pritiska na mene i na moju organizaciju da ne pričamo o nekim stvarima, ali to normalno niti će se desiti, niti može bilo ko da ugasi Levijatan. Ono što eventualno može da se desi jeste da pokušaju da nam nametnu neke sankcije ili embargo na neke stvari koje radimo, ali mislim da i od toga nema ništa, zato što je Ustavni sud jedna ozbiljna institucija i neće se bavi tim glupostima. Kao što vidite, to još nije ni stiglo do tamo gde oni misle da treba da stigne, tako da Ustavni sud nema rokove pro odlučivanje o tim stvarima i mislim da smo jako daleko od toga.